O, šta radimo? Imamo frižider. Kakav entuzijazam. E! Možeš da otvoriš da popiš kako je lepo. Čist kao nemo ništa u njemu ili čist kao... Ne, nego fuj. Bljak. Ja ne mogu da verujem da odavde vadimo hranu. I zako prljam od frižidera. A zamrzivaču, brate, bari, znaš, ono sve je smrznuto, pa nema bakterija. Dozvoli, ja ću sve to da rastim. Ne, možeš, sve ja ću da rastim, pusti, ajde. Ne, možeš, ne, možeš. E, možeš se da pegao, vidio kada je prljava, ova ti pa šlijek mude. E, ljubavi, ono kao mi ti super styling danas. Goriš. Stvarno? Ili da kako skuši, ili je stvarno dobro? Mislim, nizlaš kao best kućnik, ali nije ni sjajna kombinacija. Ja ne znam šta bi očak. Meni si jako lepa, da meni si jako lepa, jako slatka. Idem na shopping. I sad da se sredim. O, evo da mu tematičan. Ako si našao A. Da. A! Je! Čekaj, onda je A8. Da. I površina je... Vidiš da znaš? Samo formu. Samo ne razmišljaš, momak. Razmisli. Znači, ispraznila ga Sanja za medalju. Jo, idi ovo, ljubavi. Bezalkoholni Heineken. Evo, dok ja mašinski perem. Ma, ljubav, pere ručno kao prava domaćica. Da pa idu i napolje, ono, po neko nevreme. Što se tiče sušenja, tu nam je peškir. A inače ćemo posle ove stvari da brišemo s debelim. Pošto on ima jako finu, ovaj, mekano dlako. I onda s njim ovaj, najbolje očistiš sve. Baš spredam se. Je, odlete nam karton. Za kuće. Ja sam tek sad primijetio ovaj ovdje moment. To bi se neka popa počekama. Tako radi, ali već domaćice koje kajem od suda. Prekinuo sam timelapse jer moram da budem na TikToku. Žao mi je. Kuhinja trenutno izgleda sjajno, ali frižider je gotov, mislim čist valjda. Sad ćemo da vidimo, wow! Bogati polje, by the way, da, LG motherfuckers, ništa sitno, samo široko. Jel' tako, ljubav? U nadi da, ako odem na WC, obaveza će da nestanu. Propala mi nada, tako da sad moram da radim. Kako si lepa, ljubavi. I dok se ona šminka, sigurno ide da se ljubi s drugim muškarcima. Ja moram ovo da spremam. Rekao sam da nikad neće biti papučar. Neki blagi osmeh, nešto kao dobro fora, jer nisam papučar. Pa šminkam se i rekao sam da se ljubi s drugim muškarcima, no da pa se mi izmiru. I da se ide s drugim ženama, to želiš da kažeš? Da. Ćao, fanom. Budi vreden, nemoj niću. Ako se sakim snimiću. Evo me u autu, hej, ljudi me malo čudno gledaju što se snimam i ja na to verovatno neću navići nikada. Uglavnom stigla sam do grada, idem po moju ranku i idemo u Valentine's Shopping Day. Treba mi za neke dekoracije koje ću da radim, tako da pokušat ću da se setim da vam snimam u toku šta kupujem, a Nemanja, nadam se, crađuje frižider. Sat vremena kasnije i mislim da sam sve uradio. Gledajte frižder. Da, pole kako sad sve čista. Čekaj da bolje ova kamera. Tako da i dalje je prazan. Nadam se da će Sanja sada kupi šta treba za kući. Pa da imamo malo hranu u frižderu. Ostaje nam zamrzivač. Ali to kontam da ćemo neki drugi dan. By the way, držite fige dušno, danas radi kontor za matematike. Jao, što ima svašta. Bo da nismo došli. Jao, da, rozi su. Kako si divna drugarica, to je na stranici 1-4000. Dobro si mi dala tvoj načanik, ti istražila mu. Živa me zanima koliko će ovo danas košta. Uvek smo na 1200. 3400. Katastrofa smo. Stigli smo u Pepko. A u 450 dinara nije. Uf, nije nam je u budžetu. I mame čestitke. Jaj, kako je to bilo zgodljivo kad smo pravile nekome čestitke. Kad smo bili mladi, to jest ja. 150 dinara, čove. 150 dinara. Evo su ti mirisi. Evo srce, srce, srce. Srce. Škarcu u kola srce da zadeneš, a? Pa sad, planjamo za dan zaljubljenih, pa nećemo pa pokloniti motku.
Mora srce. Ja. To je verovatno jeftinije kod Kineza nego pepku. Ne verujem. Ularac? Da, evo što pare. Hoppa, Moneys, good luck i dobi 5. Mrzim kad odem od kuće i kad se vratim, ovaj Juan ludi je zaglavljen, bio je zaglavljen za ono tamo. Znači, dupe ga poljubim. Život treba gledati pozitivno, tako da, stiglo mi od Google nešto, ili ti za AdSense, tako da, nemam pojma šta to znači, ali sretan sam, napisao sam pismo. Ostavila sam upravo Ranku kući, zaboravila sam to da snimim kad ona odlazi i da se kao javi svima, ćao Bože. Završile smo, nisam stigla sve da snimam baš detaljno, potrudila sam se, ne zamerite. Uglavnom sad da bi svakako kasnim, idem po Dunju u školu i idemo kući da vidimo šta radi Nemanja, da li je završio sa pranjem frižidera. Ovako mu smirnemo. Znate šta vidim? Da su stolice podignute. To znači da je on očistio robota i pustio ga da lepo prebriše kuhinju. Obično prvo izleti debeli kad otvori vrata. Onda dođe i Nemanja. Aduco, hoće li Nemanja da nam dođe? Hoće li? Znaš da njemu treba malo vremena. Oh my god! Nema ga! Šta se radi po meni? Znači, čisti podovi, čista sudopera. Kako je lepo! Našao si jaja u kolima? Da. Malo ću da presložim, ali super si. Jesam ti falila? Jesam? Da. Bilo ti dosadno bez mene? Užasno. Znam, pa si radije. Pada led, brate moj, bukvalno led pada. What the fuck? Kako cool u stvari. Pošto jako teli miške-ta, da ne mogu da uzumiram ovde, da. Miške ja. Se vratio, OMG! I sad ćemo da radimo video sa ovo, kako se kaže, nastupa. Da. Mislim, čovjek za 35 sekundi klipa ima 35 minuta video materijala. Ja se vodim onim pravilom u životu, ja da raspram 10. Boj da ljulja nego da žulja, tako bi rekli, razumeš. To se vidi po tebi i po meni, mislim da smo... Zato se druži sa mnom. Pa da, da smo dobro uhranjena deca, razumeš. Tako da sad se bacamo na posao, možda. Zašto je ovako sranje kvalitet, ne valja mi ovaj moj iPhone. Evo, Vocal kupi novi. Kako je dobar ovaj zoom kamera, moraš i ti kupi 12 Pro. Pogledaj me da viš kako, znaš kako će biti lijep sad. Juj. Sad kad sam prebacio na široku kameru, počeli smo... Počeli smo u 6. Sad je 8.15. Sad je 8.20. E, vidi, obojali smo. Obojali smo. Obojali smo našu muziku. Obojali smo našu muziku. Ja mislim da je to sasvim dovoljno za... Za dva montažera. Za dva montažera. Ja mislim da što smo radili, danas trebamo da smo možda na dvije. Tako je, tako je. I do tada stoji da se marinira materijal. Joj, šta bi bilo da radimo redovno i na vreme? Joj, je bio milioner. The next day. Good morning everybody. Kao što ste vidjeli, nismo ništa radili. Ali zato smo popili kafe. Mislim, barem ja. Miške je ladno ostavio, polevo. Pogledaj ovo. Evo da ne bude da nisam snimio kako duš mi ja jedem u vlogu. Prijetno, brate moj. Fino. Brate, kakva sam domaćica, u 19. veku bi mislili da sam veštica. Ali ja, kafa se kuva i zdravlje se čuva. Ja se izvinjam na tom glupom fazoru. Da li sam ja jedini mamlaz koji kad montira video, montira ga ovako u segmentima, znači izaberam neke kadrove koje mi se vide će da stoje i onda nastavno toga radim video. Molim vas, ostavite mi u komentaru da nisam jedini, please. A, do početak je gotov. Tamara, kako se čini? Fantastično. Ko je dalje? Ali imam više para, sve ste me uzeli. Da li je bolje miški snimi ili ja izmontira? Ne znam, to ću reći kad je gotovo. U svakom slučaju, sad ću da popim kafu i nastavim sa radom. Samo da vidite kakva je Tamarina, keruša gospođetina. Kolega, nebezdevica. Strašno. No, vodi se. Uje, ali više ode. Ja, ručak je gotov. Dušan Hasan. Zato idem u školu za 2 minuta. Inače ne bija? Meni su samo čaj dali. Ajde Sanja, ljubavi, požuri, ja te čekam da iđeš napolje da te lepo snimim. Wow. Nije za udaju, ova jer je moja, ali ova je da nije moja, udabili bi je lako. Pa, ostao sam sam, Tamara otišla, Sanja odmah došla u školu. Bližeš. Iščekivanje raste.
cepaj, brate, mili. Ajde, čekaj, izvršem neki koji ću kaos se napraviti toga. Pa meni si tu došla, praviš kaos. Sa stiroporom. Wow. Pa mala je. Da vidim. To je najveća. To je najveća. Ovo je ona najveća, jeli? Daj veliku da vidimo koliko je. Baš su lijepe. Oj, ne. Wow. Pa jedna 3000 sigurno. O, čoveče, baš je veliko i moćno. Ovo je ogromno. Pozitivna stvar kad živiš ovako na visini ili ti na drugom spratu, vidiš sve na Radanovcu. Ćao! A little longer than a few minutes later. Evo samo da se zna da Sanja u 11 uveče se igra svojim. Zabavno, da ne mogu da sačekam sutra. Da će sam mi pokažem pa koja su gotova, pa što mi kažem. Ajde. Wow. Ovo je muš. Ovo je ženski. Zadovoljno? Like, share, subscribe i vidimo se sutra u ovom klipu sa ovim gotovima. A ako budete htjeli da kupite, čujemo se.